Kako gledate sa stežu različite informacije na ovo što osnovne škole primaju te dnevni boravak, te celodnevni boravak? Jeste, jel vam uzimaju deca, tako kažem, ili olakšavaju? Kako gledate, imate li saradnju, odakle njima vaspitačice? Da, da, imamo saradnju sa njima. U drugim gradovima već postoji ta praksa da su i osnovne škole verifikovane za realizaciju pripremnog predškolskog programa. Naše škole do sada nisu imale tu verifikaciju, dobro, nisu iskazivali potrebu. Međutim, recimo, u Nišu, ajde recimo, postoji veliki broj grupa gde je ili verifikovana škola, pa je ona pravno lice, pravni zastupnik, ili je, recimo, vrtić koristi njihov prostor. Pa je vrtić pravno lice, a prostor daje škola. Znači, ima različitih kombinacija. To je njihovo pravo, i tako da mi na to, naravno, niti utičemo, niti možemo da utičemo, ali imamo odličnu saradnju. Da, ja te sam simpatijom. Imamo odličnu saradnju sa njima. A ko su te vaspitačice uzete sa zavoda ili... Jesu to učiteljice ili vaspitačice? Ne, po zakonu samo vaspitači mogu da budu. A tako je. Samo vaspitači mogu, i to znaju i škole. Dakle, samo vaspitači su realizatori programa za predškolsku decu. Tako da će u tim grupama, ukoliko se budu otvorile, raditi vaspitači. I to su grupe u godini pred polazak u školu. To su te neke grupe koje su obično, to su obično roditelji koji su kod nas upisivali decu na poludnevni boravak, onaj četvoročasovni. Vodi dete jednu nedelju prepodne, sledeće nedelje popodne i dete boravi 4 sata u vrtiću. Znači, sada prosto ja to vidim kao mogućnost za roditelje da bira. Da bira, znači da li će roditi dete u školu. Dobro, hoće li vas da rasterete, Martin? Ukoliko nas rasterete, a rasteretili su nas za 2 vaspitne grupe po ovim rezultatima upisa, mada ćemo tačne podatke imati. To je 40-ak možda. Da, pa to je oko 50-oro dece, jer je normativ za PPP 26. Tako da, praktično već su nas rasteretili, pa smo zato i povećali ono što sam na početku rekla. Planirali smo prijem oko 130, a primili smo 214 na celodnevnom boravku. Mi smo odmah primili decu sa liste. Vi govorite, meni stalno izlazi na ovo pitanje, ovo će biti poslednje. Primetno je da je sve više vaspitača na zavodu. Da li postoji nekakav kontakt u smislu kad se pravi onaj plan upisa? Ej, ljudi, vi u visokostrukovnoj vojte računa da ne dođe do viška, nagomilavanja kadrova. Jel imate vi uvid u to? Znate kako, ja nekako imam sad informaciju i to me malo onako i zateklo ove godine i prošle, da je u stvari sve manje. Mislim, sad malo ću možda da vas demantujem. Ne, dobro je. Pa to je dobra informacija. Ja imam informaciju da ih je sve manje. Jer mi smo recimo... Da li ih je manje tamo u visokom strukovnoj ili na zavodu? Na zavodu. Govorimo o zavodu. Pitaću ih ja, da. Jer imam, zato što mi kad smo tražili recimo sada vaspitače preko konkursa Moja prva plata. Mi smo primili vaspitače i na konkurs Moja prva plata. Bravo. Mi smo dobili odobrenje za 10 vaspitača, nama se prijavilo 7. Ajde! Da. Tako da praktično, bilo ih je nekad zaista mnogo. Ja ne kažem da ih je malo, naravno tu je škola, školuju se i na zavodu su, ali mislim da ih je manje.